Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate emisiju Politiko. S ponedeljak je u narednih sat vremena uživo na studiju B. I naravno, s obzirom da prošle nedelja razlog je, reći ću naknadno zašto nismo išli uživo, već poznati broj telefona 011-361-2111. Možete slobodno da pozovete, da postavite pitanja mojim gostima ili naravno da nam kažete neke nove informacije koje možda nismo čuli. Naravno, danas ćemo se baviti temom koja se tiče i formiranja, ajde kažemo, i Republike, odnosno ko će biti kandidat za predsjednika vlade, između ostalog, da li znamo imena i budućih ministara, ali svakako ono što je nas najviše zanima, s obzirom da smo studio B, da li će biti ponovljeni izbori na nivou grada i šta se očekuje u petak kada je reč o, ajde kažemo, verifikaciji odborničkih mandata, da li će ih biti i kakva nas sudbina u glavnom gradu očekuje. Današnji moji gosti su Miljan Damjanović, potpredsjednik Srpske radikalne stranke. Dobar dan i hvala vam što ste došli. Hvala vama na pozivu i pozdrav svim gledaocima. I Andrija Jorgić, direktor borbe. I mogu slobodno da kažem, jedan od uzroka što prošla ponedeljka nismo išli uživo, šalu na stranu, 102 godine borbe. Andrija, vi ste neko ko se trudi, pokušava da ime borbe, brend borbe se čuje i da na neki način, ajde da kažemo, vratimo, ne možemo ništa da vratimo, ali da modernizujemo borbu i da borba bude prisutna u našim životima kao nekada. Svega dobar dan i tebi i svim gledalcima Studija B. Hvala na poziv, uvek mi je zadovoljstvo da gostujem na Studiju B. I ono što bih podvukao, naravno, prve 102 godine smo obeležili u krugu prijatelja, volimo da istaknemo one prave vrednosti. Ja mislim da kroz kulturu, istoriju, tradiciju, stare zanate i sve ovo čime je naša Srbija prebogata, čime se borba bavi, treba da nastavimo sa tom tendencijom, da još više ovih mladih angažujemo, da na njih prenosimo. To su one prave vrednosti i što kaže da kulturom zadajemo domaće zadatke mnogima. Zastupljeni smo isključivo po kulturnim centrima širom Srbije, bibliotekama, ustanovama od kulturnog značaja i želimo, ajde, da ih bude još više, da mi budemo zastupljeni, a oni koji ne mogu da dođu do našeg primjerka, tu uvek volim da napomenem, jave se našoj redakciji o našem trošku, mi šaljemo na kućnu adresu, u ovom momentu gotovo 1000 adresa, meni je svakako najdraži onih 60 koji idu na Kosovo i Metohiju, nastavit ćemo tako i da napomenem da smo na proslavi prve 102 godine imena borba i 4 godine časopisa o kulturi, jedinog u Srbiji, nagradu za najborbeniju dodelili Pavlini Radovanović, detetu Anđelskog glasa iz Orahovca, koja nije pevačica, nego koja svojim glasom kao vredna pčelica sakuplja priloge za obnovu hrama koji je u onom pogromu stradao bukvalno do temelja, da pomogne svojoj školi, svom domu zdravlja. I mi smo upravo kroz Pavlinu Radovanović, koja nije jedino dete koje živi bukvalno kao u getu, kojima radiju skretanja 400 metara, da igraju i lastiš, i školice, i odbojku, i sve čime ova naša deca nekad, što kaže, ne znam čime su nezadovoljni i tako dalje, treba uvek da se ugledaju. Mi vidimo i svu ostalu decu na Kosovo i Metohiji i uvek šaljamo jasne poruke, volimo da delimo sa njima prave vrednosti i jednostavno da znaju ono što uvek i kažem, da nisu sami. Mada smo se, krenuli smo da pričamo o borbi, samo mene interesuje, ali pretpostavljam i gledalce, jer tiraž se povećao, jer ljudi hoće da čitaju borbu s obzirom, eto, naglasio si da je reč o kulturi, da se piše o kulturi. Koliko se vraćamo toj kulturi na taj način i tim kulturnim vrednostima i kvalitetu, ajde kažemo, i istorijskog, i tu se provlači i naša ta tradicija i insistiranje na nacionalnim vrednostima? Ljudi se vraćaju, ljudi žele, ljudi se javljaju. Znači, stvarno mi u svakom broju pišemo o nekom od gradova, onda idemo na lice mesta, posedimo sa kompletnom ekipom, da vidimo o čemu smo pisali. Tu se družimo i sa građanima u tom neposrednom razgovoru, pa da vidite na koji način ove mlade snage brane svoj proizvod. Nismo mi imali neke, ajde kažem, sugestije ili neke neprijatnosti i tome slično, pogotovo ovi stariji, oni evociraju, oni odmah pitaju da li je tu Tito, da li je tu Milošević, tome slično, a onda kad čuju koje teme obrađujemo, onda se oduševe dodatno, vole ljudi da se piše o lepim temama. Znate, kad vam počne, recimo, sa nekim prelistavanjem, prelistate borbu. Taj dan vam počinje fenomenalno. Bez obzira što smo okruženi i temama od kojih se i živi i koje ne možemo da izbegnemo, mi želimo svakako ovo da prikažemo na najbolji mogući način, da budemo deo naše istorije, naše kulture,
da jednostavno ono što sam i rekao, zadajemo domaće zadatke, tiraž se nije povećao, ali se nije ni smanjio. Kad imate u vidu da smo mi ovih 4 godine 350.000 borbi, 350.000 primjeraka podelili, borba je besplatna. Preko 5.000 knjiga, jer obilazimo mnoge biblioteke i onda uz pomoć prijatelja doniramo knjige tamo gde je najpotrebnije, tamo gde je neophodno. I ono što smo počeli od pre nepunu godinu, to je da smo se okrenuli ka dijaspori. Prvo smo otišli u Sloveniju, čak smo tamo u okviru Srpskih kulturnih društava i Celju, i Mariboru, i u Postojni formirali šahovske sekcije, pa da je na taj način motivišemo. Mislim da je šah nešto što okuplja, što spaja i da je jednostavno naši ljudi, gde god živeli, eto da imaju još jedan motiv za druženje, za viđanje, pa neka to bude oko šaha. Tako da ćemo nastaviti tako, bez politike i za sada bez sporta osim šaha, mada u sportu postižemo i velike rezultate i dobre rezultate i možda će tu biti više prostora i za Novaka Đokovića i za sve to što se tiče oko toga i naravno ostaćemo privrženi temama koje obrađujemo. Dobro, vidjet ćemo o tom, potom tek je 102 godine, ima vremena. Pa prve 102 kažu da je teško, a posle ide lakše. Midane, naravno, i to će važiti i za Andriju, danas je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić krenuo sa konsultacijama, odnosno otpočete su konsultacije kada je reč o kandidatima za predsjednika vlade. Vi ste stranka koja je na nivou grada ušli u koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, nažalost na republičkom nivou niste prešli cenzus. Kako vidite, s obzirom da je reč o 10 političkih stranaka koje su ušle u parlament, kako vidite razvoj parlamenta? Da, znamo da i Srpska napredna stranka ima apsolutnu većinu, ali da li očekujete od ovog sastava ipak neku podršku kada je reč o nacionalnim vitalnim interesima i naravno o interesima svih građana Srbije kada se donose neke određene zakone u zavisnosti kakav je plan i program same Skupštine? Najbitnije za sve građane Srbije jeste, nisu personalna rešenja koje su uvek, naravno, uvek bitne, već put koji bude trasirala nova, stara, kako god, vlada Republike Srbije, očigledno i znamo da će mandatar, odnosno predsednik vlade, biti iz redova najveće stranke, Srpske napredne stranke, i to je nedvosmisleno jasno. Ta vlada imaće pred sobom zaista niz teških stvari koje će morati u jednom trenutku da preseče. Imaće, i ono što im je, verujem, građani su dali poverenje, a to je da nastave, opet kažem, koliko god teško bilo po pitanju međunarodne politike, a to je znači uvođenje sankcije Ruskoj Federaciji, zatim pitanje problema i dalje Kosova i Metohije, koji ne da ne jenjava, nego je svakim danom situacija sve gora i gora po svo stanovništvo, nealbansko stanovništvo na Kosovo i Metohiji, pogotovo po pitanju Srba i Goranaca, jer sada imamo situaciju da su oni najavili određeni popis na takozvanom Kosovu, gde se, na primjer, imamo situaciju da su upali u prostorijama opštine Gora, gde su uveli svoje privremene mere i ljude koje kontrolišu i vrše pritisak na Gorance, odnosno pritisak u vidu asimilacije, jer kao što znamo, većinski Goranci prihvataju i podržavaju Republiku Srbiju kao svoju maticu. I o tome sam baš razgovarao sa gospodinom Ibrom Ibrahimovićem, jer je on dosta uključen Goranac oko toga i to treba napominjati u svakom trenutku i na svakom mestu. Naravno, Republika Srpska, sjajno je ovo što poslednje je bilo, na primjer, zajedno smo bili u Orašcu, bili su ministri i predstavnici vlade Republike Srpske zajedno sa nama i što se dopunjujemo u toj nacionalnoj politici. Znači, s jedne strane je vrlo bitan taj nacionalni put koji je trasiran, ali koji mora da se nastavi odgovorno, bez obzira, a nije lako, na izuzetno velike pritiske koji stižu sa strane. Ali s druge strane, morat će mnogo više da se radi na unutrašnjoj politici, pogotovo kada su u pitanju obrazovanje i zdravstvo, jer iskreno u ovom prethodnom periodu mogu slobodno da kažem da nisu ni prelaznu ocenu dobili i pogotovo nije dobro kada mi imamo situaciju da predsednik države mora oko konkretnog problema nekog ministarstva da se oglasi da bi neko rešavao. Poslednji je to bio, na primjer, ovaj u obrazovanju pravilnik
o ocenjivanju gde su hteli da uvedu, odnosno uveli su predloge roditelje da faktički ocenjuju svoju decu. Mi smo se oglasili odmah 14. februara sa opštenjem za javnost, ali je to onako proteklo mirno sve dok se predsednik države nije oglasio. Jednostavno, oni koji budu ministri moraju da shvate da mnogo odgovornije moraju da pristupaju problemu, jer najveći budući resurs, odnosno već današnjice, a i budućnosti, jeste ljudski resurs. A ljudski resurs kreće iz obrazovanja. Naše obrazovanje je u vrlo teškom stanju. To se uvek govorilo i govorimo, i traje i dalje, od štampanja udžbenika preko toga što je potpuno narušen autoritet profesora, učitelja, nastavnika. I onda još kad na sve to dodate ovakve, iskoristit ću zaista tu reč, ali nebulozne odluke, da se neko, kako bi rekao, prosto ću reći kako građani kažu i čitao sam komentare, šlihtaju roditeljima, a to nije dobro, jer to na uštrb njihove dece sutra, a dodatno urušava integritet nastavnog osoblja, onda su to problemi koji jednostavno moraju da se preseku zarad budućnosti i sadašnje generacije i buduće generacije, ali i razvoja države, jer valjda treba da obrazujemo i spremamo buduće generacije koje ovu državu trebaju da vode u pravom smeru. Kako će parlament ličiti? Ja sam prvog dana posle izbora rekao, gostovao sam ispred Srpske radikalne stranke i na jednoj televiziji, oni su rekli, pa dobro, ovi su poraženi, osvojili su samo 900.000 glasova. Ne, to je veliki broj, to je enormno veliki broj glasova za opciju koja se zalaže da su Srebrenici desio genocid, da je Kosovo nezavisna država, da pozivaju Brisel i strane faktore protiv svoje zemlje da se uvode sankcije, sve to znamo. Ali to ne znači da su tih 900.000 ljudi podržali tu politiku. Jednostavno, to je jedan broj ljudi koji je bio nezadovoljan zbog svih ovih stvari koje sam ja malo pre pomenuo. Zbog nekih društvenih kretanja, zbog nekih čak sitnih možda stvari za njih bitnih u različitim resorima i da su rekli, e, muka mi je više od naprednjaka, glasat ću za onog ko najviše napada Srpsku naprednu stranku. I na početku ste rekli to da smo u predizbornoj koaliciji bili, na primjer, na gradu. Mi smo svesno, znali smo da nećemo proći dobro na ovim republičkim izborima jer smo izašli samostalno, jer smo mi žrtvovali faktički stranku i stranačke interese podrškom prvo Aleksandru Vučiću za predsjednika države tada iz razloga nacionalnih, kao što sam na početku pomenuo, vezano za Rusiju, Kosovo, Srpsku, Crnu Goru, zbog te politike, jer smo bili svesni da naš kandidat ne može da pobedi na tim izborima. A isto smo uočili i rekli šta će se desiti na gradu, da može da se, ne daj Bože, jer je tu najviše ova prozapadna opozicija udarala i dobila najviše i finansijski resursi. Sve ovi su izbori ličili faktički samo vezano s njihove strane za grad Beograd. Mi nismo čuli apsolutno ni jedno konkretno rešenje ili dijalog vezano za teme ekonomije, poljoprivrede, bilo čega drugog, osim direktnog napada, ono što je njihovo bilo potrebno da bi dobili glasove ovih nezadovoljnih. I shodno tome, postavili smo sebi pitanje. Šta bi se desilo? Je li naš interes da jača Srpska radikalna stranka država propadne, nestane? Dobro, ali onda možda ste izneverili vaše glasače, vaše, ajde kažemo, članove između ostalo? Mi smo pokušali prvo članovima da objasnimo, naravno. I mi ćemo nastojati, evo vidite, u svakoj emisiji da govorimo o stavovima otvoreno, jer se ponašamo kao opozicija, konstruktivna opozicija na republičkom nivou, jer tu se ne slažemo sa Srpskom naprednom strankom zbog njihovog puta, na primjer, jedan od ka Evropskoj uniji, ali i niza zakona koji su oni doneli kao većina. Mi smo išli legalnim putem, a ne rušenjem grada, države, institucija. Svaki put za bilo koji zakon mi smo se oglasili Ustavnom sudu da dobijemo odgovor da li je taj zakon po Ustavu. Nije jedan od tih zakona, na primjer, zakon o rodnoj ravnopravnosti. I posle 2,5 godine Ustavni sud, zamisli, 2,5 godine je prošlo. Nama nije odgovorilo na pitanje, na inicijativu da li je taj zakon ustavan ili ne, a smatramo da je loš za građane Srbije. Znači, mi jesmo tu da izrazimo kritiku, dobru kritiku, mi jesmo tu da ponudimo i rešenje, ali to ne znači da ćemo za tuđe interese da napadamo kako bi urušili sopstvenu zemlju zbog svojih političkih poena. Tu je ta razlika. Imamo prvo uključenje. Halo, dobar dan. Dobar
Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Super vam je emisija, odlično vam gosti. Pitanje za gospodina Jorgića. Šta se dešava s ovim iz stranke Mi i šta se očekuje u beogradskim izborima? Šta će biti s beogradskim izborima? Dobro, to će doći na red svakako. Hvala vam. Hvala vam što ste se javili. Andreja, svakako što... Ja sam hteo samo da prokomentarišem i krenuo bi od ovog evropskog puta. Tako je. To je strateški cilj Srbije. Lično sumnjam da ćemo mi tamo ikada istići. Ali mi se nalazimo, mi živimo u Evropi. Mi živimo u okruženju NATO zemalja. To ne znači da treba da budemo članica NATO-a. Mi moramo da pokušamo da zadržimo ovaj status koji imamo sada. Ja to volim da kažem slobodarski, znači neutralni status, ne uvođenjem sankcija Ruskoj federaciji. Zašto i Srbija, danas sutra, videli smo danas i onaj prilog i ovaj predsednika Vučića, da očekujemo i predsednika Sija u toku ove godine da dođe. Zašto mi ne bi bili most između istoka i zapada? Zašto ta Srbija, ta mala, taj kamenčić ovde, koja je ipak, mogu slobodno da kažem, faktor stabilnosti u ovom delu Evrope, pogotovo na Zapadnom Balkanu. Ne znam nekad ni zašto ga zovu Zapadni Balkan, ne znam da je istočni, ali to je tako. Da pokušamo to da zadržimo, da vodimo svoju politiku, da idemo ka Evropi, mi tu i živimo, ali ne po svaku cenu. Znači moramo da vodimo računa o svojim interesima. I zato nas svi poštuju. I verujte mi, u Evropi kad se čuje naš glas, pogotovo kad predsednik Vučić ide i izlaže i na koji način on brani, pre svega kao jedan dobar domaćin, kao domaćin svoje kuće, a onda to prenosi u politiku kao jedan uspešan diplomata i tome slično. A da li su domaćini, Andreja, i to važi pitanje i za Milena, kada odete i žalite se kao konkretno danas je Borko Stefanović otišao u Brisel da se potvrdi kada je reč sa Evropskom komisijom i sa rezolucijom. Dobro znamo da je naknadno doneta rezolucija da izbori nisu bili ni na republičkom ni na gradskom nivou regularni, kako oni kažu, a nekako mi se čini da u parlamentu za parlament nemaju nikakve primedbe s obzirom da su učestvovali i u konsultacijama i da kažu, čak koliko sam videla izjave, da čekaju rasprava da krene i da krene redovno skupština, neko ko su trenutno sad u fokusu kada je reč o gradu i na pošto po to traže komisiju. I sad vi odete u inostranstvo ili odete kod nekog drugog i tražite da taj neko dođe i da vas u vašoj kući kontroliše i da vidi šta imate. Da li je to realno? Njih Srbija nije ni zanimala. Njih je zanimao samo Beograd. Znači oni su Beogradu pobedili pre izbora. Samo što ste to morali da poentirati na samim izborima. Da vaši glasači, birači u danu za glasanje zaokruže vaš redni broj i da onda izađete sa pobedom. Ne možeš da pobediš na silu. Ne možeš da pobediš jer nisi odneo pobedu. Imao si manje. I to 5%. Znate koliko je to u gradu Beogradu? A recimo, mesec i po dana neki proračuni koji su bili, bilo je da su oni ubedljivo u nekom vođstvu i tome stiču. Znači, mora da vodite politiku. Beograđani su to prepoznali. Vi nemate svoju politiku. Vi niste ni jedan predlog dali kako ćete nešto da uradite sutra, kako ćete nešto da nadomestite, da uradite nešto bolje, da nadogradite ovo što je urađeno do sada. Ne. Ja sam sazidao soliter od 10 spratova. Ovo neće da sazide još 5 spratova na moj soliter, nego hoće da poruši moju zgradu. Pa, majstore, nećeš ti da rušiš ono što nisi ni zidao. Znači, građani su to prepoznali. Drugo, imali smo dve šetnje. Jedna je bila Ne davimo Beograd. Sjetite se, mesecima su šetali. Šta imamo za epilog toga? Da su Ne davimo Beograd patkari ušli u parlament i deklarisali se. Oni su poentirali, ne građani, ne beograđani. Drugo je bilo kad je Zelenović blokirao saobraćajnice. Pa su se takmičili ko će sa manje ljudi da blokira veću saobraćajnicu, njegov mesni odbor će verovatno biti uticajniji. Isto za epilog imamo, pričali su da nikada neće ući u parlament, da ih to ne zanima. Oni su kao pokret ušli u parlament, ostvarili sebe. Gde su beograđani? Pa niko više nije blesav, slobodno mogu da kažem. Prepoznali, beograđani su prepoznali svoj interes. Žele da se razvijaju, da idu u dobrom pravcu. I kad pogledamo i strukturu ljudi koji su glasali, verujte mi, pa mnogo mladih je glasalo za Srpsku naprednu stranku. Pa to je budućnost Srbije. Pa ja o tome pričam. Žele da se razvijaju. Njihovi roditelji žele da žive u miru, u stabilnosti. To je ono što Srpska napredna stranka na čelu sa Vučićem i ovo što radimo kao država pokušamo da obezbedimo. To je prvo mir i stabilnost. A onda ekonomski razvoj. Onda da vidimo da idemo ka tom ekspovu. Da idemo. Nismo ni svesni o šta smo dobili.
I onda imamo Borka Stefanovića, nije ni bitno koje su to imena. Dobro, ja kažem sad Borko zato što je danas konkretno. Idu po belom svetu, idu tamo, traže, pa neće oni ljudi, pa ne glasaju tamo za vas. Imali smo neke koji su uoči izbore išli po Zagrebu, po Sarajevu i davali tamo velike intervjue po njihovim televizijama. Šta će ovdje Hrvatska radio televizija 3 mjeseca? Pa mi odemo i izvestimo što kaže iz Hrvatske kad su izbori. Naravno smo uvek zainteresovani za Srbe i u kom položaju žive u Hrvatskoj. Ali vratimo se kući i radimo svoj posao. Ne mešamo se to. Oni su se otvoreno mešali. I onda idete po belom svetu i pljujete svoju državu. Ne radi se tako. Beograđani i građani Srbije su to prepoznali. Niko ne želi na taj način da profitira. A ono kad glasate za nekog, nisu oni glasali za njih, 900.000 ljudi. Glasali su protiv nekog. E, to vas uvek dovede u zabludu. Vi mislite da vi imate tu jačinu, da 900.000 ljudi stoji za vas. Nije tačno. Oni su glasali protiv nekog. A kad pogledate na 900.000, dodajte još milion. 1.900.000 je glasalo za nekog i za politiku koju vodi. I onda moramo da stvarno postavimo, što kaže, kolika razlika treba da bude, koliko posmatrača treba da dovedemo. Bilo je 5.000 posmatrača. Preko 400 je bilo koji su delegirani od Evropske unije. Pa šta još želimo? Čak sam se iznenadio, su dolazili iz Gruzije, iz nekih zemalja. Pa vi, ljudi, bre, radite tamo svoje izbore i kontrolišite sebe, a ne da dolazite kod nas. Oni imaju mnogo većih problema nego mi. I pokazali smo i svi su potpisali zapisnike, sve je bilo regularno, jedni drugima pružili ruku i onda smo krenuli sa čim? Krenuli smo da izlazimo na ulice, da blokiramo saobraćaj, da se onako ophodimo prema skupštinskom zdanju, prema dvoru skupštinskom, beogradskom, da rušimo onakvi napadi, onakva doza agresivnosti prema našoj policiji. Pa nije ta policija privatna policija nečega, to je policija svih građana Srbije. Bez obzira, mislim, i da je privatna, ne možeš... Pa možda zamislite na koji način, i onda smo imali jednu blagu intervenciju, blagu intervenciju da se demonstranti, kojih je bilo možda 1.500, nije ni bitno, nije ih bilo mnogo, ali poštujemo svaku cifru koja se okupi, potisnuli da više ne bi bilo gađanja, ne bi bilo lomljenja rušilačke. Da, ali oni kažu da su studenti nepravedno, između ostalog, uhapšeni, privedeni i da im se sudi, između ostalog. Ja samo, znači, citiram opoziciju koja tako kaže. Apropo... Opozicija, ta prozapadna, možda govori šta hoće, a činjenice su druge. Ja sam prvi put, odmah poslije toga, podržao stav Dragana Đilasa, koji je svojevremeno jurio da traži ovog glavnog tužioca, kako se Zagorku Dolovac nije mogo da je nađe, pa su uslikali negde. E, ja sad isto kažem, Đilas, bravo, u pravu si, aj molim te pronađi je, pa da poče da radi svoj posao. Jer da je tužilaštvo radilo svoj posao, tu noć bi iza rešetaka završili. I Đilas, i Aleksić, i Ćuta, i svi oni koji smo u prenosu na njihovim televizijama gledali kako pozivaju okupljeni narod na rušenje institucija, prebijanje policije i na linč. Kogod da se tu pronašao, ne daj Bože da je drugačije mislio. Tužilaštvo nije reagovalo. Tužilaštvo u Srbiji nije reagovalo. Oni su najnormalnije nastavili da se ponašaju bahato, jer im je tako dozvoljeno. E sad, samo u 120 sekundi neću da dužim, jer je vrlo značajno. Gospodin Jorgić, možda se nismo na početku razumeli kada je govorio o evropskom putu. Srbija ne da treba, nego mora da sarađuje na ravnopravnim osnovima sa svim asocijacijama i zemljama sveta. I sa Ruskom federacijom, sa kojom ima dobar sporazum, i sa Kinom, s kojom skoro ima dobar sporazum, ali i sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama i svim ostalim zemljama na svetu. I tu se apsolutno slažemo. Tu nema pogovora. Mi govorimo o drugoj stvari. Evropska unija, koja vam kaže, ukoliko dođete do završnog koraka i da uđete, od vas traži sljedeće stvari, a to su: prva, da ukoliko uđete u Evropsku uniju, vi više ne možete imati te trgovinske sporazume ni sa Rusijom, ni sa Kinom, niti sa bilo kim trećim, nego ćete morati isključivo da poslujete na način na kako oni propisuju, pogotovo malim zemljama koje dobijaju male procente. Druga stvar, sada hoće te ohridske sporazume koje su bili usmenog tipa niti prihvaćene zvanično da ubace u pregovore za ulazak Srbije u Evropsku uniju. E sad, da ne pričamo tu o politici. Ja mnogo više volim da pričamo o ekonomskom aspektu. Ovo su podaci, zvanični podaci, od januara do decembra 2023. Republičkog zavoda za statistiku. I tu je, odlično možemo da vidimo, ja nisam od onih opozicionara koji će sada prećuti prvu rečenicu da govorim šta je pozitivno, da samo onda govorim šta je negativno, već upravo suprotno. Sad ću vam reći izuzetno hrabrujuće podatke. Naprimjer,
da ne čitam cifre, ali je suština da je deficit u iznosu od 26,4% smanjen deficit u izvozu u odnosu na period prethodne, uvozu, znači smanjen je deficit od 26,4. Uh-huh. A u izvozu povećan za 3,2%. Što je odlično za građane Srbije. I to je statistika. Znači, već se vidi. E sada, s kim imamo, kaže, najveća robna razmena, i to ćete uvek čuti s Evropskom unijom, kaže se robne razmene i kaže se 59,7. Obično se zaokružuje na 60%. Svi kažu, ok, 59,7% nije malo. Robna razmena. Ali niko onda ne govori o ključnoj stvari. A to je? Da je sa Evropskom unijom deficit od toj robne razmene 60%, od tih ukupno 100%, da, a znači 60%, 33% deficit. Mi smo u suficitu sa zemljama CEFTE, čak smo u suficitu sa Sjedinjenim Američkim Državama i mnogim drugim zemljama. I naš predlog srpskih radikala, nije sad kritika, ovo ne valja, nego treba doneti zakonski akt kojim će se definisati da ni sa jednim partnerom ne sme biti deficit veći od 10%. A da li je to moguće? Da, moguće je iz razloga što ako pogledate 2021. i 2022. za 2023. nisu izašli po kategorijama i reš, deo jesu, deo nisu. Mi smo, na primjer, sa Nemačkom imali deficit u toj saradnji, zato što smo u dva, u tri navrata uveli 200.000 polovnih automobila. I tako dalje. Šta je tu bitno? To ujedno utiče. Kada vi imate veći onda taj deficit, naravno, stopira se razvoj domaće privrede, sa ovim ubrzavamo razvoj domaće privrede, znači ne stagniramo, ali to isto utiče i na, isto je, evo ga, indeksi potrošačkih cena, na primjer, za prethodne dve godine, zvaničan, gde kažu, odnosno na 2022. 2023. smo imali povećanje cena za 6,4%, pričamo o potrošačkoj korpi, a ove godine već, odnosno na poređenju sa 22. 12,1. I sada, odlična je već što rastu plate i penzije. Samo ludak se tome ne bi radovao. Ali ne možemo to da materializujemo, da građani osete na taj način, iz razloga što je dozvoljeno uvoznicima da uvoze sve i svašta, a uglavnom inostranim, većina inostranim, podlačim, inostranim trgovinskim lancima da formiraju cene kakve god žele, pa su određeni proizvodi ili većina proizvoda i do 5% skuplje u odnosu na sirovinu ili na nabavku. Da, i onda posle građani i onda, prosto rečeno, kažu da malo-malo pa nešto poskupi. A onda imate nezadovoljstvo poljoprivrednika, stočara i svih ostalih, jer on kaže ovako, pazite, država radi odličan posao. Evo, pazite ovo. Najbolji primjer vam je mleko. Otkup cena mleka je 35 dinara. Država subvencioniše još 15 da bi nastavili da rade. A onda dođete da kupite kravicu u bilo kojoj ovoj prodavnici i nemate ispod 130 dinara. Je li tako? To je ta cena. 130, 135. Sad je bilo pre neki dan u jednom lancu na akciji 105 dinara. Znači nema ispod proseku, nema ispod 130. Ispod 100, da. Kada iz muze pomuzete kravu, to mleko ima 4% mlečne masti. Prirodne mlečne masti. A vi kupujete mleko od 1%, 1,2, 1,5 i 2,8. A i nula. Znači, i nula. Minimum dobijate 2 litra. To je ono više nego 5 ili 10 puta. Mi samo radikali predlažemo, vidite, uopšte nemamo problem, samo radite to. Predstavite i kao vaše, ovo je zbog dobrog građana Srbije. Mora tržišna inspekcija, mora da postoji mnogo tržišnih inspektora i da im se da ovlašćenje, i ako treba i dobre plate, da ulete u tim trgovinskim lancima, i da ih jednostavno, hoćete toliku maržu, plaćat ćete sada drugačije, gospodo, po ovom cenovniku ne možete na taj način da radite. Da ih zatvorimo ako treba, šta god. Jer zašto? Država daje za subvencije novac da nastavimo da se bavimo stočarstvom, poljoprivrednim i ostalim. Povećavaju se plate i penzije, a potrošačka korpa ostaje ista u odnosu na prethodno povećanje, jer oni nenormalno dižu cene. Znači, država mora odgovorno i odlučno da reaguje na taj problem. Prva, znači, tržišna inspekcija i drugo, jednostavno da se slomi kičma uvozničkom lobiju. Mi treba, naravno, da uvozimo banane, kivi, pomaranđe, to niko nije luda, kaže da ne treba da uvozimo. Ali isto tako ne treba da dozvolimo prekomerni uvoz onih proizvoda gde naši poljoprivrednici treba da za početak dobiju mogućnost na našem tržištu.
E sada, i tu da zaokružimo priču oko evropskog puta, naravno, jeste samo da vidimo gde je za naše proizvođače najpovoljnije da izvozimo da bi povećali sobstvenu proizvodnju. Gde? Ajmo konkretno. U ovom nije isto. Posebno su uslovi za tržište Evropske unije, posebno za Rusku federaciju, posebno na Kinu. Drugačije ide. Za Rusku federaciju je krenulo, ali smo stopirani od Evropske unije tada, jer su nam rekli procenat vam je 2,5 koliko smete maksimum da izvozite i onda smo morali da stanemo. E, zato smo mi protiv to Evropske unije, jer nam malo i politički, ali i ekonomski u tom smislu zavrću ruku. Jeste i Slavinu i to, nažalost, građani Srbije. Imam uključenje. Halo, dobroveče, odnosno dobar dan. Dobroveče, Dragan ovde iz Topčina. Dobar dan, dobar dan. Pozdravio bi sve, dobar dan, ja se izvinjam, pozdravio vaše goste i emisija mi se sviđa. Imao bi pitanje za gospodina Jorgića, šta se može očekivati od sutrašnjeg sastanka u Briselu? Dobro, šta se može? Hvala vam. Hvala vam što ste javljati. Samo ja, ako mogu jednom rečenicom. Da se nadovežemo, a i onda ćemo se upravo pričati i o Briselu, a i naravno o... Nama su vrlo važne direktne investicije koje stižu najviše, naravno, iz Evropske unije. Uopšte, da bi došli u situaciju da možemo i da radimo posticaje i da pomažemo i zemljoradnike i proizvođače i sve ono što činimo i radimo, pa i domaću radinost. Jednostavno mora domaćinski da se ponašate. Mi smo se u ovih 10 godina domaćinski ponašali. Stvaramo preduslove da bi mogli da ostvarimo i neke bolje rezultate. Ovo što stiže iz Evropske unije, ja uvek volim da napomenem, da preko 400 kompanija sa nemačkim kapitalom posluje ovde. Rezultati toga će biti vidljivi tek za nekoliko godina. I oni kad prave programe i projekte i slično tome, prave za narednih 10 do 20 godina. Još nije došlo do izražaja. Ja se nadam da ćemo uz pomoć ovoga, ja sam i za to, ja bih voleo da 30% stiže iz Evropske unije, 30% iz Ruske federacije, 30% iz Kine. Nije tako. U ovom momentu je odnos 60-40%, mislim 40% na sve ostale. Najviše, naravno, iz Kine. I to ono što se dešava u nekom periodu iza nas je da upravo iz Kine, pa iz Japana, i iz mnogih zemalja koji su sad počeli da ulažu u Srbiju, stiže pa će ti procenti negde da se, ajde da kažem, pa možda će to biti motivacioni faktor i zapadnim zemljama da više ulažu. Ja bih voleo da i Sjedinjene Američke Države otvore ovde veliku kompaniju. Znate, kad otvorite, ne treba nama baza NATO. Ti nama otvori ovde jednu kompaniju gde ćemo mi da zaposlimo i u tim nemačkim kompanijama, i u toj američkoj nekoj, pa i u ruskoj, pa neće da rade Rusi i Amerikanci, pa radit će građani Srbije. O tome se radi. Da nas više bude da stvaramo preduslove, da naša deca imaju izbor, da ne mora da idu po zapadu, nego da imaju izbor da ostanu u svojoj zemlji. I da motivišemo one koji su davno otišli da možda prepoznaju interes da svoju pamet stave na raspolaganje svoje zemlje. E, to je ono što radimo i treba nam, fali nam još 5 do 10 godina da još malo učvrstimo svoje, da kažem, i principe i da učvrstimo svoje neko stanje koje se sada nalazi unutar Evropske unije, da stvorimo još više prijatelja. Prijatelje u Rusiji i u Kini ne treba ni da tražimo. Mi ih imamo. Mi moramo da stvaramo još neka prijateljstva unutar Evropske unije. Kao što smo uspeli sa Mađarima. To nije prijateljstvo da se mi volimo sa Mađarima, ali smo se interesno vezali. Znači, oni nas čuvaju kao investiciju, kao i mi njih. Evo, konkretno kad pričamo o gradu. Izbori su bili 17. decembra. Sad, u petak, ponovo Skupština, da li će da se konstituiše, da li će biti legitimitet, legalitet, između ostalo, kao što se kaže, postoji mogućnost na ponovljenim izborima, očekuju nas zakonski, regularno, opštinski izbori i nekako mi se čini da maltene godinu dana glavni grad, a pričamo o EPS-u, da smo izgubili, jer sve stoji. Javne nabavke stoje, mislim, prosto tako funkcioniše. A vi mislite da su ovoj koaliciji, mi, koaliciji, pokretu, kako se zovu, nije ni bitno, da su građani, odnosno Beograđani, dali poverenje da bi išli na nove izbore? Pa naravno da nisu. Dobili su određen broj glasova koji nije mali, prošli ispod radara, niko nije obraćao pažnju na njih. A vidite sad kad su počeli da ih otvaraju hermetički, kad su počeli da ih raspakuju, kako svako od njih ima pomalo ipak putera. Nije niko tu bezgrešan. A ono što su radili, uradili su se posuđali međusobno. I sad u Beogradu imamo 3 puta po 2. Znači i 2 je dovoljno, ali ne po svaku cenu. Znači, Srpska napredna stranka, ono što je dobila najveće poverenje, a to je da Beograd ne sme da stane.
ona treba da učini sve i čini sve da bi došlo do te većine. Da se ne bi išlo u nove izbore. Dobro, ali ne po svaku cenu. Kako su se oni sad ali ne po svaku cenu. Ne može niko vas da ucenjuje i da misli da sa ona dva glasa imaš više od 50. Znači, jednostavno, onda će doći do novog prebrojavanja, onda ćemo izaći na nove izbore koji su bliži nego da bude stvorena većina. Mada ja još uvek verujem, uvek ima dovoljno vremena, pogotovo politika. Jedno je kad ste vi uspešan doktor, kad ste uspešan u nekom poslu. Jedno je kad počnete se baviti politiku. Pa mora da vas neko provuče i kroz blato, pa da vidimo kako je to sve teklo unazad, šta si radio, čime si se bavio, o tome si radi. Svako ima svoju šansu, svako predstavlja neki pokret. Nadprirodno je da Nestorović, koji je sebi istorio kao ime, mislim da je on najviše i privukao ljudi tu, neprirodno je da on ostane, da budu njih dvojica od ove sedmorice, od Blejkove sedmorke, a da ovde bude pet. I na kraju krajeva, i čak i to ime, beše nosilac liste u Beogradu, nije bio Nestorović, nego Jerković. Jerković dobio 5,5%. A Nestorović je u Srbiji dobio 4, nešto. Znači, hoću da vam kažem, malo sve to buni ljude i mislim da na ponovljenim izborima da taj pokret, ako i bude, taj pokret neće dobiti ovo što je dobio sada i ovu priliku da učestvuje, da participira, ne da tvrdi pazar, nego da uđeš, pa zagrizi, pa daj manjinsku podršku u krajnjoj liniji, prati šta se dešava, pa onda izađi sa nekim konkretnim stavovima. Pa dobro, ali oni su govorili da ukoliko se bude nešto dopadalo, oni će da glasaju, a ukoliko im se ne bude dopalo, neće. Pa mislim, malo je... Pa to je neozbiljno. Pa to je vrlo neozbiljno. Pa zato što su to ljudi koji se ne bave politikom. Ne možeš ti politikom probuditi se jedno jutro i kažeš, ja sam sad u politici, ja... To je... Mnogo tu infrastrukture ima. Od onog čoveka koji lepi plakate do mesnih odbora, opštinskih odbora i svemu slično. Znači, mora da imaš infrastrukturu, da radiš sa ljudima, da pričaš, da svoju politiku. Koja je njihova politika? Su se deklarisali negde? A mi znamo njihov put. Pa malo ćemo ovde, malo ćemo onde. Mora jasno da znamo. Zato su građani bili i opet mislim da poverenje koje su dali tom pokretu, da je opet bilo nešto onih koji nisu želi da daju ni Srpskoj naprednoj stranci, ni Socijalističkoj partiji, pa negde socijalisti i misle da je Nestorović najveći deo kolača u stvari odlomio od njih, što nije daleko od istine. I ja, ono što sam hteo da kažem, ja sam i dalje optimista i mislim da ćemo mi 1. marta moći da se pohvalimo sa konstituisanjem Skupštine i da se tu deklariše većina. Imamo uključenje. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Milorad iz Pančeva. Ne, poštovanje. Ovaj gospodin, stari gospodin iz borbe, ne znam gde se on to profilisao, kakav je on to političar, navodno urednik lista koji ne postoji i koji ranije zastupao izrazite komunističke stavove. No, da se vratim na ovog mladijeg gospodina Damjanovića. Gospodine, vidite, 12 godina je Srpska napredna stranka na vlasti. Ona nije povukla rezoluciju o Srebrenici iz Skupštine Srbije. Naprotiv, Vučić je otišao u Srebrenicu da se pokloni, kaže, žrtvama muslimanskim, žrtvama tog srpskog genocida. Posle im je poslao i više miliona dolara kao tobože neku odštetu Srbije. Ova Skupština neće da donese deklaraciju o genocidu nad Srbima u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a kamo li Tuđmanovoj? Vaša članica, Verica Radeta, rekla je, to je snimljeno, ona sada to poriče, ali snimljeno je, ljudi to imaju, nedavno na televiziji Kopernikus, da je Hrvat Tomislav Žigmanov, sadašnji ministar za manjinska i ljudska prava u Srbiji, ekstremni ustaša. A kako to da vama smetaju svi ovi iz opozicije, a ne smeta vam da je ova zemlja praktično kolonija Hrvatske, da vlada Hrvatica Brnabić, koja se otvoreno deklariše i kao lezbejka. I kako ljudi da glasaju za Srpsku radikalnu stranku kad Šešelj dođe kod Marića i na Pink Paveliča 2 sata Vučića, čovjeka koji vam je uništio i ukrao partiju. Dobro, je li to sve? Da ne bi valjao da ne bude, da neću da odgovorim, a zaista gledat ću najkraću 60 sekundi. Problem kad neko će se bavi politikom ili prati i gleda sad što je bilo pre 2 dana i 3, a zaboravljaju šta se je dešavalo i da Srpska radikalna stranka je u Srbiji već
34 godine na političkoj sceni. Dragi gospodine, nisam ja glasao za Srpsku naprednu stranku 2012. nego vi i većina. Mi smo tada imali to i zašto se ne slažemo, izlazili i govorili i protiv Srpske napredne stranke, protiv Demokratske stranke i protiv drugih. Naš je program isti, nije se menjao. I 12. i 14. i 16. i 20. i 22. Ja ne znam sad da li je sada njima jasno, mi na republički izbore izlazimo samostalno, jer imamo ta neslaganja. I to je de facto. I baš drago mi je što citira i prati Vjericu Radetu. Vidite, mi nemamo problem taj da kažemo za određenog ministra i ko je, kakav je i šta radi i na koji način radi. Baš zbog tog ministra Ustaše, jedan od državnih sekretara podneo ostavku. Jer nije mogao više da trpi da čovjek radi protiv svoje zemlje. A niti smo mi u Skupštini, niti sam ja mandatar, niti bilo koji Srpske radikalne stranke. Mi smo, kad je konkretni potez i kad su bili ono što smo smatrali da nije dobro po Srbiji, mi smo ustali i dizali glas. I protiv briselskih sporazume i Borka Stefanovića, i protiv briselskih sporazuma Ivice Dačića. Hapšeni smo, ja sam lično privođen nekoliko puta, ali nikada se nismo ponašali osiono. E sada, da podvučemo, pošto kaže ukrao nam je stranku. Nije nam ukrao stranku, čovjek ima svoju stranku, mi imamo svoju stranku. Da li i zbog čega, ja ne znam. Ali od 2016. kraja 2015. Aleksandar Vučić je po pitanju resetovao je svoju politiku, odnosno vratio, mogu slobodno da kažem, i proradikalsku. Ali to ste više puta govorili. Tako je. I sada, ja sam Aleksandra Vučića napadao na svakom koraku do 2015. 16. godine, kada je govorio o nekakvim razgraničenjima, potpisivali te sporazume i tako dalje. Ne zato što ga ja ne volim, nego zato što smo i tada rekli da će ih prevariti s tim s briselskim sporazumima, da Šiptari ništa neće uraditi, neće prihvatiti da učine, da implementiraju, a da ćemo mi svoje institucije sami povući s Kosova i Metohije. Šta sad da radimo mi 2024. Promenio je čovek, umeđu vremenu shvatili su tu politiku, apsolutno nisu dobili stolicu u nacijama i dok je ovakva konstalacija snaga neće je dobiti. Pa šta je sad trebalo? Da kažemo, ne, samo zato što ako ga ja lično ne volim zbog njegovog izgleda ili nečeg, sad ćemo mi otići sa ovima koji otvoreno kažu da je Kosovo nezavisno i sve šta se dešava. Znači, tu da se pravdam, ne pada mi na pamet. Znači, mi ćemo podržavati jer smo mi državotvorna stranka i na kraju krajeva i državotvorna opozicija. I uvek ćemo podržati ono što je dobro za državu. A sada paralelno, pošto nam to imputiraju, e pa s njima ste u koaliciji na gradu, da jesmo. Da jesmo, jer smo prepoznali da je svaki glas bitan da ne dođe ove bitange. Ja samo postavljam pitanje. Dajte mi za celu kampanju i pre kampanje i tih protesta. Recite mi jedan projekat koji je predložen od strane onih koji su želili da uzmu grad. Jedan projekat. I sad, vrlo bitna stvar, ali to mora se otvori dugačka tema. Zašto je došlo do toga? Mišljenje nas srpskih radikale, baš zbog te činjenice, što mi više, prvo na RTS-u, pa i na ostalim televizijama, nemamo zaista prave okrugle stolove, gde ćemo otvoreno diskutovati za svaku temu, da vidimo ko šta predlaže na koji način. Nemojte samo visoku politiku, to je za republičke izbore. Nego ajmo za grad, da vidimo ko kako smatra da treba da se razvije. Centralni deo, manji urbani deo, kako ćemo da povežemo Lazarevac sa centrom, kako ćemo izmestiti kompletna saobraćaj od Slavije da se ne prolazi do centra zbog zagušenja, kako ćemo da rešimo problem starih autobusa. Mi smo ponudili, ja po stoti put ponavljam, i ministrima i predsjedniku vlade. Kad sam bio kandidat za gradonačelnika, postoji papir, izvolite, evo, doći će vam fabrika iz Belorusije da proizvodi najbolje električne autobuse, dobit ćemo nove autobuse i pritom dobit će Beograd, Novi Sad, Kragujevac i Niš. Zašto? Naravno da i oni imaju interes. Ne zato što jesmo bratski narod i sve to stoji. Njihov je interes da preko nas onda te fabrike izvoze za Evropsku uniju. I zato smo mi trenutno na dobroj poziciji što nam iz Rusije i Kine dolaze ljudi da bi onda mogli da izvoze u Evropsku uniju, a iz Evropske unije nam dolaze oni koji hoće da plasiraju svoju robu u Kinu i Rusiju. I obrnuto. I to je ta pozicija. Nemojte sada pričamo s mržnjom da li se nekom sviđaš neko lično ili ne sviđa. I sad samo ovo i neću da dužim. Imamo kratko, imamo još jedno posljednje uključenje i onda Jorgić da... Ko je glasao, jednostavno zbog toga što mi ne govorimo za grad i nemamo posebne teme, narod je glasao kako je glasao na Republici i faktički je glasao i na gradu komu se sviđa, a ne kakva je politika određena strukture. A dobro, to je sad stvarno za debatu kakva je politika i to. Evo samo je uključenje i Andreja onda dajem. Halo, dobar dan i posljednje uključenje za danas.
halo, dobar dan. Pozdravljam vas u promenjenom terminu. E, poštovanje, jeste promenjen termin. E, znate šta, ne bih se javila, samo bih vas slušala da nisam čula ovog prethodnog govornika. Pa ja ne znam da li je od dolaska Srpske napredne stranke i socijalista udruženih ono na vlast, da li su imali jedan dan normalno da rade, da ih neko ne napada. Jel, uradili su ovo, ova je, ne znam, mafijaš, ova je, ne znam, koruptivan, ova je ovakav, onakav, na decu, na sve ostalo. Da li su imali vladajuća partija jedan normalan dan za ovih 12 godina? Ja kažem da nisu i nisu. I zbog takvih koji se javio, recimo, tako ljudi razmišljaju, a ne gledaju ni levo ni desno, samo gledaju pravo i gledaju svoj džep. Recimo, povećava se plata, penzije, ovo ono, već su unapred ukalkulisali ti, jel, ne znam nikako da ih nazovem, ti trgovci, ali trgovci ljudskim dušama i ljudskom sudbinom. Koliko će šta da poskupe, da obezvrede ono što je država učinila za svoj narod. Da li sam u pravu ili nisam, ne znam, ali dajem predlog Ministarstvu trgovine da recimo razmotri to nešto, da svaki proizvod koji izađe iz fabrike ima fabričku cenu, pa da vidimo koliko ko ugrađuje te dodatne. A činjenica da im trgovci imaju male plate. Mislim, sve se vrti u krug. U zdravstvo je uloženo ne znamo nikoliko i treba. Ne kažem da ne treba. Ali oni jednostavno ponižavaju ljudski razum. Ja ne znam šta bih rekla, ovolike brige, ovolike muke, problemi oko Kosova i Metohije, oko bolesne dece, oko uopšte zdravstvenog stanja u celoj Srbiji, oko toga da preživimo, oko situacije u svetu i onda takvi kad se jave, verujte mi, dođe mi da iskočim iz sopstvene kože. Hvala puno, prijatno. Hvala i svako dobro vam želim i naravno gledamo se i sledećeg ponedeljka, pa ako budete želeli, naravno, javite se. Ovo je bilo poslednje uključenje za kraj, Andrija. Da... Za koji kraj? Ja bih tek počeo. Tek bi počeo. Pa... Vi vidite na koji način i prethodni gledalac. Da, Beš iz Pančeva se javlja. Da. Tako je. Prvo vređa predsjednicu vlade. Mislim, to nije ni tema, ni bilo šta. Znači, svako može da iznese i da se uključi na televiziju, da iznese neko svoje. Pa što ne bi ja iznao svoje razmišljanje? I to razmišljanje je da vređaju nekoga. Odakle vama pravo da vređate? Iznesite vi. Govorite o njihovom seksualnom opredeljenju, što smatram da je to lično. Izneo je, znači, evo, sada mi pišu ove mlade snage. Vi znate da za borbu pišu isključivo studenti sa više beogradskih fakulteta. Oni su razočarani kako je pričao ovaj prethodni gledalac. On vređa njih, da su oni nepostojeći. Vidite, ja nisam urednik borbe. Ja sam ekonomista, ja sam direktor borbe. Ja nisam novinar. To mora svima da bude jasno. Znači, živim ceo život, radim sa novinarima, ali svako treba da se bavi svojim poslom. I ja nisam političar. Znači, ja sam na čelu jedne medijske kuće koje želimo ponovo da revitalizujemo. Da stavite da sačuvamo, na noge ekonomske. Da sačuvamo i mučim se i radim ono što su upravo neki koji su njemu očigledno bliski 2009. Uspeli. A to je da svojim pritiscima ugase tadašnju borbu. Da ih nateraju da se ugase. A mi smo posle 11 godina pokrenuli i spasili tih 5 crvenih slova. Pa to je jedan brend pod kojim je možda i on živeo i ostvario najbolje dane i zarađivo i zaradu i svemu slično. To je najmanje što smo mogli da uradimo. I drugo, mi smo jedini časopis u Srbiji koji izlazi 4 pune godine. Podelili smo preko 350.000 primeraka. Jednu od prvih akcija koje smo imali i promocije je bila upravo u Pančevu. Neka ode do manastira Vojlovica, neka ode u muzej, neka ode u kulturni centar Pančevo, šahovski klub Aljehin. I često sam gost na televiziji Pančevo. Pa mislim da ste jednom imali prilike da nešto čujete, ne možda ni podaštavate, da to postoji, da to funkcioniše na način na koji mi možemo u ovom momentu. I želimo da taj kulturni život u Srbiji malo
kako da vam kažemo, plemenimo, da više bude prisutan. Srbija je bogata. Kako rekao, komunistički časopis? Pa komunistički, inače da znate, mi u zgradi borbe imamo jednu Titovu polubistu, koja je postavljena davnih, davnih godina. Ja nisam dozvolio da se to sklanja, to nisam ni postavio tamo. To je deo istorije naše kuće. I mi smo ponosni na to. Mi smo ponosni i na onu borbu koja je izašla 19. februara 22. I na onih 19 brojeva 41. koji su se štampali u Užičkoj republici. I pre 80 godina prvu oštampanu borbu u tek oslobođenom Beogradu 15. novembra 44. Ponosni i na onu borbu koju je 7 dana pre svih objavila da Ivo Andrić Nobelovac. I na one koji su pisali, pored Andrića i Crnjanskog, i Dobrice Ćosića, i Branka V. Radičevića, i Bobu Selenić, ponosni na njih. I na Ćuruviju koji je bio jedan od glavnih urednika, i Manojla Vukotića, i mnoge druge. I želimo da među ovom našom decom, da ih motivišemo, pa možda i sede i čuče neki novi Andrići, Miloš Crnjanski i slični. I onda vi izađete sa nekom pričom i ostanete živi. Što kaže, nek je živ i zdrav. Prvom prilikom kad budemo otišli na televiziju Panča, to će biti sledeće nedelje. Evo, možemo da se vidimo, popijemo kafu. Eto, možda malo i da pokušam da mu približim i da ponesem 2-3 primjerka i da vidi kako je bilo naše obeležavanje pre 7 dana, prvih 102 godine postojanja imena borba. Jer ime borba datira od lista borba. Ali je borba bila ceo jedan sistem u kome sam ponosan. List borba i novinari su bili lokomotiva borbe, a su i one čistačice i ona radnica na kiosku. I vozač kamiona i svi ostali koji su bili u sistemu borba dali svoj doprinos, zašto smo i na 100 godišnjicu dobili Sretenjski orden drugog stepena koji mi lično uručio predsednik Aleksandar Vučić. I ponosan sam na to. I treba da pričamo o pravim vrednostima. I da pokušamo, možda i kad se ne slažemo, da sedemo, pa oko čega ćemo da se složimo ako to nije Kosovo i Metohija i srpska kultura i istorija, koja nije uvek bila lepa, bila je i mučna i teška, a moramo da je spoznamo, mora da je naučimo, mora da se okupimo oko nečega. Pa sada ne golicam za ovaj narodni pokret, nemamo ni vremena. Možda i to samo neki... kratko, petak, kako su vam procene? Za kraj? Za petak? Da, kada je reč o Skupštini grada. Pa ja sam i dalje ono što sam rekao, optimista, da će, bez obzira na sve, da će se formirati gradska većina, pre toga da se konstituiše, da se formira gradska većina i što kaže, da idemo da pokušamo da... Mislite da će biti verifikacija mandata i da se izabere predsjednik? Navijam za to. Da. Miljane? Ne mogu da navijam, zalažem se da vodimo i da nastavimo da vodimo racionalnu politiku i da jednostavno isključimo govor mržnje i mržnje uopšteno ako se nečemu ne slažemo. A opet ponavljam, voleo bih od svih medija da nam omoguće da razgovaramo, jer opet vam kažem, evo mi razgovaramo, u početku smo krenuli od nesuglasica, a verujte mi, kad onda iznesemo i naše predloge, složili bi se u 80% stvari. Razlika je samo o tome kako bi neke stvari možda mi drugačije radili, ali je cilj isti. Jaka Srbija, slobodna Srbija, uspravna Srbija. I to su samo, to su svi preduslovi ako mislimo dana da se povećamo i sa brojem stanovnika i da ostanu da žive ovde i mladi i da budemo ponosni na ono sve što smo radili, a ne, iskoristit ću žargonski, kako se govori često, ja ne volim tu reč, ali da pljujemo svemu čak i po onome što je dobro. Dobro, to nam je nekako, moramo, nažalost, moramo manir, da priznajemo ali... šta je dobro, moramo da kritikujemo šta nije dobro, ali je najbitnije ko se bavi racionalnom politikom jeste da nudi rešenje za ono što kaže da nije dobro i da ne slušaju više one koji samo nešto napadaju, a ne nude rešenje. Da, volimo da napadamo i kad valje i kad ne valje. Složit ćemo se, Andrej. Tako je. Naravno, hvala vam i naravno hvala gledaocima što su bili u studiju B. Mi se vidimo naravno, sledećeg ponedeljka u 14 časova, kao što ste videli, nova emisija Politiku sa novim gostima. Naravno, slobodno uzmite brojeve telefona, uključite se, postavite pitanja, slobodna je veza i naravno, možete slobodno da govorite bez uvreda. Prijatan vam dan želim i naravno, vidimo se sledećeg ponedeljka.